Moje poštovanje, gospođina Nado, hvala vam puno što ste izvolili malo vremena. Ja znam da ste vi stalno u guži, uvek neki problemi, uvek neke akcije, ali evo, prošlo je barem jedan deo, nego kaže bit će toga još. Eto, vi ste kao neposredni učesnik, jedan od organizatora i na čelu pokreta lekari i roditelji za nauku i etiku. Kažite mi, evo, kakvi su vaši utisci vezani sada za ovu šetnju i blokadu grada i sve što se događalo, znači 17. Videli smo vas, vi ste bili tamo, bili ste akter. Kažite nam ovako iz prve ruke vaše neke utiske. Pa evo ovako, najpre pomože Bog, ne rade vama i vašim slušalcima. A svi ste vidjeli šta se tu desilo. U principu, mi smo imali takođe prijavljen skup litiju za 17. Međutim, istovremeno kada je ovim Europrajdovcima zabranjena šetnja, nama je takođe zabranjen taj naš skup koji je bio porodičnog karaktera, trebalo je da bude litija tog dana. Međutim, oni su to zabranili i rekli su da su zabranili njihov događaj. Međutim, nekako se desilo ono što smo i većina nas pretpostavili da će se desiti, da su oni nakvarno dozvolili taj sramni skup koji se odigrao i da su to učinili pod pritiscima i američkog ovog ambasadora i Brisela i svih ostalih, tako da nažalost, mi smo u subotu videli da mi nemamo državu, da je država Srbija definitivno pod okupacijom i to je ono što je na neki način apsolutno razobličeno u tu subotu. A što se tiče same subote, meni je u jednom trenutku bilo zaista poražavajuće i tužno da gledam onu policiju koja na onako brutalan način se odnosi prema sopstvenom narodu štiteći okupatora. Bukvalno to je nešto, to je presedan, čini mi se, istorijski. Znamo kako su naše vojskovođe, naši vojnici branili ovu zemlju, ostavljajući bukvalno svaki put svoj život u drugi plan i idući za tom nekom idejom vodiljom koja nas je kroz istoriju čuvala, sačuvala, odbranila na neki način. Tako da je zaista bilo tužno videti one policajce kojim nije, ono je zaista nepotrebna upotreba sile, ne, bez ikakvog zakona, bez ikakvog razloga. Ja sam bila na liturgiji u crkvi Svetog Marka, ne, vidim da su mnoga pitanja gde smo, zašto nismo zvali na litije. Mi na litije nismo zvali zato što je nama zabranjen događaj. Druga stvar, litije, pitali su ljudi gde je taj narod sa litija. Ako ste bili prisutni na litijama, videli ste da su tamo bili porodični ljudi sa malom decom, stari ljudi, monasi, monahinje. Znači, zaista bi bilo neprilično od ljudi koji su verujući i crkveni da na bilo kakav rizičan skup pozovu porodice sa decom, a znamo da taj skup nije odobren i znamo da je njihov skup, iako nije odobren, održan je uz pomoć cele države i celog sistema, vojske, policije, čak i stranih služba obezbeđenja koje su dolaze prisustvuju. To se svakako ne bi desilo sa našim skupom. Da smo ga održali, tu bi došlo samo do problema i onda bi organizatori naravno bili, ne, nije to problem što bi bili kažnjeni kao organizatori ili što bi bili pohapšeni, jer oni tamo predviđaju 6 do 12 godina zatvora. To je najmanji problem. Najveći problem je ta odgovornost, jer kako da pozovete, ja sam rekla prvo, neko me pitao ćete da dođe sa decom u crkvu, ja sam rekla ja svoje dete neću voditi u nedelju, a ono što ne mogu za svoje, što ne bih preporučila svom detetu, ne bih nikom drugom preporučila. To je neka vrsta, da kažem, odgovornosti. Znači, prosto mi smo indirektno, ja sam rekla da ću biti u crkvi Svetog Marka, rekla sam da ću biti na zakletvi pitomaca, dr. Borislav Antonijević isto to izjavio na televiziji, mi nismo imali pravo da zovemo, znate i sami kakve su mere bile, i zaista smo bili i u crkvi Svetog, ja sam bila na liturgiji u crkvi Svetog Marka, dr. Borislav je bio u hramu, profesor Valentina bila isto sa mnom u crkvi Svetog Marka, posle smo otišli na taj skup pitomaca i tu se već počelo nazirati
kakav će scenario biti. Naime, pošto smo bili u komunikaciji sa ovim drugim našim saborcima iz drugih crkava, javili su nam, sestra Aleksandra Knez Milojković nam je javila da su njih zaustavili sa bratstvom i sestrinstvom iz manastira Kuveždin i manastira Trivina Glava, dole u bulevaru Kralja Aleksandra, malo niže od Skupštine. Tu su ih već blokirali kordon policije, a mi smo bili tamo na platovu ispred Skupštine, u stvari ograđeni onom ogradom, i onda smo dr. Borislav i ja krenuli da vidimo, da probamo da pomognemo tim monasima da prođu do nas. Međutim, kad smo došli tamo, oni su samo i nas dvoje opkolili i ostavili tu s njima, davali su nekakve nerazumne razloge zašto ne može da prođe monaštvo. I onda su nam rekli, ne možete u da prođete, idite dole niže pa skrenite gore ka Krunskoj ulici. Tako da smo se mi spustili dole i tamo preko Cvetnog trga krenuli da se penjemo uz Resovsku, i tu se ponovo pojavio novi kordon policije. Tu je bilo negdje 20 monaha i jedno 10 mirjena, znači oko 30 ljudi. I ponovo smo došli na kordon policije, oni su ponovo rekli da ne mogu da nas puste. Od tih 30 policajaca bilo je tu dvojice ljudi kojima je bilo jako neprijatno. Oni su čak u jednom trenutku se dvoumili da zaista spuste te štitove, ali nisu to uradili. Su pokušali da apeluju na svoje ostale policajce da to učine. I onda smo vidjeli da iza kordona prolaze ljudi tom nekom ulicom poprečnom i pitali smo ih zašto ti ljudi mogu da prolaze, a mi ne možemo da prođemo. I onaj policajac mi rekao, niste vi, pa znate šta, problem je što ste vi sa njima. Ja sam pogledala sa njima i vidjela sam kažem, problem je što smo mi sa monasima i monahinjama Srpske pravoslavne crkve, to problem. Pa da, kao ne možete tako da se probijete. Rekao, da li moguće da su monasi i monahinje postali najrizičnija, najekstremnija grupa koja je prosto stavljena na najviši bezbednosti rizik? Kaže, da, moguće je. Taj policajac mi je tako rekao. I onda su nas tu isto blokirali i onda smo morali da se razdvojimo na te, jer kao na snazi je zabrana kupljanja više od 20 ljudi. Tako da smo se mi tu razbili u toj ulici Resavskoj na nekoliko grupa kako bismo probali na različite načine da dođemo ponovo do Skupštine. Ovi monasi su otišli prema hramu Svetog Save, a dr. Borislav i ja smo uspjeli, jer mi smo krenuli dole ovom ulicom opet prema Svetom trgu Kralja Milana, i na svakom skretanju prema Skupštini je bio po kordon policije. I nekako smo tamo kod Andrićevog venca uspjeli da se probijemo gore, jer on je i odbornik grada Beograda, pa verovatno su i zato ga pustili pored garaže gore da izađemo do Skupštine. Došli smo tamo su bili ovi naši saborci iz Lekari roditelji za nauku, etiku, bila profesorka Valentina, doktorka Slavica, bio je Vever Učite i Kosta, Ivana iz crkve, profesorka Violeta, profesor Drago. I onda smo rešili da odemo do upravnog suda, do ustavnog suda, da vidimo jer je tu najavljeno, pošto su oni već u međuvremenu najavili. Bile su neke spekulacije da li će biti, neće biti, dozvolit će im. I onda smo otišli do Ustavnog suda i seli smo onaj pelivan po slastičarnicu i planirali smo tu da ostanemo, da sedimo da vidimo šta će dalje da se dešava. Bilo nas i 10 iz našeg udruženja, iz UTP-a. I onda su ti neki monasi i monahinje seli tu u baštu i samo u jednom trenutku oko 1:30, čini mi se da je bilo, naišla je jedno 40 policajaca, ali onih kornjača sa punom ratom opremom, s kacigama, i oni su tu prišli i krenuli, hteli su da nas izbaci iz tog lokala, mi smo rekli da nećemo da idemo, pitali smo na osnovu čega, legitimisali su nas, mi smo ih pitali na osnovu čega hoće da nas izbaci iz lokala, oni su rekli da je to, eto, to po službenoj nekoj dužnosti, i onda se sam vlasnik lokala usprotivio i rekao da neće dozvoliti, jer su njemu rekli da zatvori lokal da nas izbaci, on je čovjek rekao da neće da nas izbaci dok ne dobije pismo napismeno da nas izbaci. I međutim, oni su izašli ispred tog kafića u baštu i počeli su da legitimišu te monahe i monahinje i taj verni narod koji tu sedeo, i onda su počele prozivke, da im govore da
počeli su da im govore da se sklone odatle, da beže. Ovi ljudi nisu hteli, počeli su da pevaju pesme, onda smo mi izašli iz tog lokala i pridružili se tim monasima i monahinjama, da kažem, pevali smo zajedno sa njima i nismo hteli da se sklonimo. E onda su oni krenuli da govore, to je tako bilo strašno, znam to pre, nikad nisam pre videla. Ta policija je stala sa obe strane, opkolila je, da kažem, tu baštu i lokal i krenuli su sa onim štitovima da bukvalno gnječe te monahije, da ih pritiskaju i samo su govorili nešto, imaju neki povik, imaju nešto, ne znam, sabijaj. To su, samo odjednom taj komandir, valjda kaže, sabijaj i oni su krenuli te monahije bukvalno tim štitovima da udaraju. Jednog su vukli za nogu po zemlji, onda smo mi izleteli tamo da im pomognemo, da odbranimo te ljude, jer su stvarno odvratno je bilo gledati monahinju je prebacio jedan preko stola i legao preko nje da je hapsi. Onda je ova jedna Ivana, prijateljica moje crkve, inače samohrana majka troje dece, koja je i pojac u našoj crkvi, ona je izašla, nije mogla više da gleda i pravo je uletela da pomogne ovom monahu i onda je policija odnela. I ovaj dečko, ovaj Kosta, veroučitelj, i doktorka Slavica su bili napolju, nekako smo uspeli doktorku Slavicu da izvučemo za ruku, a Kostu su udarili. Meni je tada ispao telefon, jer su i mene udarili po ruci, ispao mi je telefon i onda se vidi na snimku jednom gde je telefon onako snimao beton, a ovo Kostu su i udarili, izbili mu telefon, oteli mu u stvari telefon iz ruke i njega su oborili, odali ga isto u taj auto i onda je donela policija taj dopis da se zatvori lokal, ne znam na osnovu čega i kog zakona. Uglavnom nas su tada izbacili iz lokala ti policajci i mi smo ostali sa, jer su oni nastavili da nas potiskuju sa tom, opkolili su nas i potiskivali. I mi smo bili s tim, kažem, monasima i monakinjama i tim ljudima, oni su nas sve vreme gurali i sve do Resavske ulice, tamo do jedno 200 metara ispod crkve Svetog Marka, tu su se zaustavili i onda im se pridružilo još jedno 30-ak policajaca, onako u tri reda su stajali. I na kraju su postavili i žicu između policije i naroda. I onda su pravili one live-ove pa su tu počeli da se skupljaju ljudi. Mislim, nije to bilo ništa mnogo ljudi, bilo je jedno 200 ljudi, zato što su po svim delovima grada bukvalno imali tu blok, kako se to zove, blokovska neka odbrana. I onda niste mogli nikako da se saberete, jer on njima je bio cilj da rasture bukvalno svaku grupaciju na te male grupe da ne bi moglo ništa da se desi. U jednom trenutku su se pojavili navijači koji su krenuli gore pa su onda videli kordon pa su skrenuli na ulicu, tad sam videla kordon jedno stovi kornjača koji su njih ganjali dole niže od Resavske i to je bilo to. Pokušali su čak da ubaci provokator, u jednom trenutku su došli dva homoseksualca da provociraju kao slučajno su tu i pošli su u park Tašmajdan i onaj policajac ih bukvalno pita jeste vi normalni, jel vi vidite gde ste došli, mislim. I onda ih jedan dečko udaljio, vratio ih je dole. Mislim, nikakvog nerada nije bilo, niko ih nije dirao, samo ih je vratio da ne mogu tu da prođu i eto, to je ukratko šta se dešavalo, ali tolika brutalno, zaista nepotrebno. Tako da ja juče nisam ni, eto, vi ste me zvali juče da se čujemo, mi pripremamo krivične prijave protiv države Srbije zbog bespotrebne upotrebe sile. Dakle, apsolutno, ni po kojem zakonu razgovarali smo tu sa advokatima, nijedan razlog nisu imali da blokiraju ljude, da ne mogu da sede u kafiću, da ne mogu da idu na večernju službu, bile su to neke sestre koje su htjele da odu na bogosluženje u Svetog Marka, policija ih nije dozvolila, znači to je zabrana slobode veroispovesti, dakle ja mislim da je tu mnogo, mnogo zakona prekršeno, oni su svjesni da su prekršili zakon, ali njih očito ne interesuje, jer je mnogo veći taj materijalni interes i ti pritisci koje su oni dobili od Brisela, tako da, ali svakako nećemo mi stati na ovome i nama naravno to što se dogodilo se ne može nikako, verujem da njima isto je jasno da oni ništa nisu održali. Vi znate da je bilo najavljeno da će doći 100.000 sodomita u Beograd, od toga je došlo 150 njih sa strane, ostali su svi otkazali smeštaj, trebali da idu po našim školama i po našim svetinjama i
po nekim po vrtićima, a ništa od toga nisu realizovali. Trebalo je da bude to nekakva velika šetnja, ogromna svečana. Imali ste priliku da vidite, to je bilo 200 trčećih ljudi koji su bukvalno protrčali kroz Tašmajdanski park i strpani su tamo onaj tor, da kažem, tako izgledalo, ono kao u toru su ih stavili u Tašmajdanski park i oni su tu kao nešto slavili po onoj kiši, eto i Bog im je i kišu dao, mislim da ne mogu da ni to malo što su dobili, ne mogu da, da kažem, da naprave od toga, ne znam šta. Ono što je meni bilo isto interesantno jeste N1, Nova i ostale novine koje su pisale kako je 10.000 geva, uspešan Europride u Beogradu, 10.000 geva prošetalo paradom ponosa, mislim to se sve su mogli da kažu baš toliko da iskarikiraju stvar, to je stvarno su majstori, mislim, nevjerovatno. Eto, to je ovako, mislim da su, evo, za kraj ovog prvog pitanja, mislim da su litije koje su bile organizovane, naravno, s Božjom pomoći i sa tim narodom Božjim koji se, da kažem, okupio na tim molitvenim skupovima, da su one uspjele da spreče da se taj događaj organizuje i napravi onako kako su oni planirali. Ako sam dobro razumio, vi ste zapravo zadovoljni rezultatima. Jesam dobro shvatio? Pa znate kako, u principu ne mogu da kažem da sam zadovoljna, zato što iz prostog razloga što je država, što sam shvatila da mi uopšte nismo nikakva više država, da smo mi okupirani. Zato što su uopšte dozvolili tu nakaradnu šetnju, zato što su bili ti ekstremisti sa Kosova, zato što su bili tu ekstremisti iz Ukrajine, zato što su se podsmevali našim svetinjama, pa makar to trajalo i 10 minuta i bilo u 3 slučaja, ali oni su to opet uradili. To je ono što mene čini nezadovoljno s jedne strane. Nezadovoljno sam što država, što sam shvatila da nam država nije apsolutno, nema nikakav suverenitet, što nemamo državu. Eto, to je ono što me čini nezadovoljno, a što se tiče ovog ostalog što sam nabrojala, apsolutno sam zadovoljna jer je mnogo toga urađeno, u stvari mnogo toga se nije desilo od onog što su planirali, 99% se nije desilo. I taj 1% koji se desio je isto tragičan zato što je pokazao da nemamo državu i da nemamo suverenost i da smo dozvolili da se neko tako poigrava s nama i da kažem unižava naš narod, unižava naše tradicionalne vrednosti i gazi preko svega što je sveto ovom našem narodu. Eto, to je ono što me čini nezadovoljno, taj 1%, znači me čini nezadovoljno, eto samo zbog toga što sam sad rekao. Da, razumijem. Ali sad nekako mi nije jasno, vi kažete 1%. Oni su u tih 5 dana, znači od 12. do 18. prvih 5 dana, sve što je bilo zacrtano, oni su to uradili. 1% bi možda mogu, ali to se ne bi složio da je 1% vezano za taj 17. Eto, što nije bila ta dugačka šetnja, to je zapravo jedino koliko ja vidim što se nije desilo, ali se šetnja formalno održala. Tako da čak formalno gledano ne vidim da se tu nešto spektakularno mnogo uradilo. E sad, moje pitanje... Pa možda mi kažete šta se to održalo? I pod kakvim uslovima? Pošto sam ja bila na ulici svih pet dana. Čekajte, bile tako, išli ste koliko ja znam, ja sam to pratio, bilo ono znači i u kinoteci, i u tim kulturnim centrima, znači sva predavanja, svi mitinzi. A jeste vidjeli kako su oni izgledali? Pazite, hoćete mi kažete ono što su isto bili pod pratnjom policije? Pa to je bila opsada grada. Da, gledajte, ja se samo slažem, pa drugačije nije moglo. A to je bilo pod opsadom i to je bilo znači oni su najavili 100.000 njih da će ja dođi u Beograd. Dobro, ja sam nigde nisam našao cifru 100, obično su govorili da će doći između 15 i 20 hiljadi kad se hvali. A bilo ih je 150, mislim, to je... Dobro, bilo ih je malo više, ali u svakom slučaju mnogo manje nego što govore N1 i ovo... To je 1%, 1% ih je bilo od planiranog broja. Da, dobro, sad se ne bavimo brojevima, ali hoću da kažem, slažem se da je bilo mnogo manje. Koliko ja sam ja čuo, policija je rekla da je sve ukupno, znači njih bilo negde oko 4.000, nije, 150-200, ono što ste rekli, to jeste onaj snimak sa Tašmajdana, čini mi se, sa onoj žurki da su ih kao odveli tamo, ali hoću da kažem, Europride se zvanično održao i taj čuveni istorijski, kako su ga nazvali u Evropi, je ipak otvoren 12. Za mene bi bio uspeh da to nije otvoreno uopšte i da se nije desio
prvi put u Srbiji, prvi put u pravoslavnoj zemlji, prvi put u novom delu Balkana, to bi za mene bio uspeh. A sad, kože može, pa dobro, to, 5.000 ili 10.000, to ja ne vidim kao neki veći uspeh, nego više kozmetički, da tako kažemo. To je moj neki stvar. Pa dobro, svi imamo različite mišljenja, ja mislim da je njihov uspeh kozmetički, jer to je kozmetički uspeh, znači oni su, nisu ušli u škole, nisu ušli u vrtiće, nisu ušli u crkve, oni su planirali manastir. Ja znam da je na internetu kružilo ono da su, da su bili u nekim školama. Ne, a to su bile dve aktivistkinje, neke dve budale koje su otišle u školu, ovde kod nas su, kod mene u kraju. One su to upale, to nije ništa bilo organizovano, njih dve su upale, izbacili su ih i zabranili više bilo kome da ulazi u školu narednih 7 dana. Mislim, to nije to bilo ono što su oni hteli. Oni su hteli drže predavanje u školama deci, da im razbiju homofobiju, da pričaju s njima, da dovode, da prave performanse. Oni to nisu uspeli. To su dve reke lude aktivistinje uletele tu bolesnice i... to je pojedinačni incident što se desilo, ali škola isto reagovala i, kažem, zabranila ulazak roditeljima i svima ulazak u školu naredno 7 dana dok traje ta njihova ludnica. Znači, to nije promocija, nije bilo to što su oni nameravali. Oni su imali ozbiljan plan za škole i za vrtiće, imali su ozbiljan plan, pa znate i sami da je bilo na njihovom onom plakatu i poseta manastirima i crkvama i bogoslovi u Karlovcima i šta sve ne već, znači ne mogu to, ja mislim da je kozmetička pobjeda njihova, a naša je bila suštinska. Naravno, suštinska, sad možda prejaka reč za ovo, ali generalno ovo je tek početak borbe, barem ove u koju se mi sada uključili, smatramo mnogo važnijim te neke stvari koje ne smemo da dozvolimo da su zaista desne. Evo vidite sad sa ovim udbenicima, tih 8 udbenika, dakle, to je nama primarno, da to ne sme da bude, nama je primarno da se to zabrani uopšte bilo kakva promocija LGBT takozvanih vrednosti u našoj zemlji, isto onako kako je Rusija uradila i to je cilj ka kojem idemo. Ali mnogo važno također da se narod okupio na litijama i važno je da je i crkva stala uz narod i to je mnogo jedna jaka konekcija i jako bitna za naš narod, jer naš narod je prilično vezan za crkvu kroz istoriju jer je iznikao iz crkve, kao i samo pravoslavlje i naša država ima temelje koji su usađeni u pravoslavlju. Tako da je nama jako važno što smo se mi povezali sa crkvom, napraviti tu sponu i mi ćemo nastaviti sa našim zahtevima i litijama do slobode Srbije, ne samo u vezi homoseksualizma, nego u vezi mnogih drugih pitanja, u vezi Kosova i Metohije, u vezi migrantske politike, u vezi odnosa prema bratskoj zemlji Rusiji, u vezi iskopavanja po Srbiji, Rio Tinta i ostalih bandita koji ovde arče našu zemlju i zdravlje naših ljudi zarad ličnih interesa i interesa pojedinaca ovih kolonizovanih upravnika naše zemlje. Dakle, mi imamo ugroženog srpskog seljaka, ugroženu srpsku porodicu, problem sa belom kugom, znači imamo mnogo, mnogo tema koje su od suštinskog i vitalnog značaja za ovu državu i za ovaj narod, tako da mi nećemo stati ni sa litijama, ni sa našom, da kažem, pobunom kao oslobođenje. To je jednostavno počelo i to se neće zaustaviti. Koliko god pokušavali i sa spin majstorima i sa svojim ljudima koji pljuju po nama, mi nijednog trenutka ni na koga nas dosta primetili da mi nikad nikoga nismo pljuvali. Pogotovo ne ove naše organizacije koje se navodno isto zalažu za isto što i mi. A non stop nas pljuju, znači non stop te su organizatori ovi, te ovi ovakvi, oni, mi nikada nismo nikog pljuvali jer smatramo da je taj cilj, sveti cilj i ne treba se branimo od... Mi ne treba da pljujemo i napadamo jedni drugi, mi treba da se branimo, da branimo našu decu i naš narod, a to nećemo uspjeti ako ne budemo jedinstveni i ako ne budemo sabrani ovako kako smo se sabrali oko crkve i narod i crkva. To je dobita kombinacija za promjenu, jer promjena na bolje u ovoj zemlji je jedino moguća kada se suštinski bude promenio sam narod, osvestio na neki način i vratio svojim korenima, na prvom mjestu svojoj pravoslavnoj crkvi i svojim tradicionalnim vrednostima. Dakle, to je ono što nas je sačuvalo i to je ono što će nas moći sačuvati u budućnosti.
Dobro, slažemo se na kraju krajeva, ja sam u početku govorio da bez crkve ne može ništa se uradi, da nemate snagu nikakvu ako crkva nestane u toj situaciji, ali upravo pitanje logično koje se nameće, dosta ljudi je primetilo, ja vidim dosta komentara i na ovim našim emisijama, a i ovako generalno drugim kanalima gledam, kažite mi, jeste zadovoljni kako je crkva odreagovala ili ipak ostaje žal što taj dan zaista patrijarh nije pozvao na litije 17. i što zaista patrijarh nije stavio ispred kordona kao što je to radio patrijarh Pavle i najverovatnije da u tom slučaju ti kordoni ne bi imali tu ni silu ni moći, ne bi ni smeli da podignu tako lako te palice štitove da je bio patrijarh tu. Znate kako, crkva, ja to stalno govorim, crkva ima jednu svoju misiju i ima svoj način kako dolazi do nekih, kako realizuje određene ideje i kako, na koji način nastupa. I ja mislim da je malo bi bilo prepotentno i drsko sa moje strane da govorim šta crkva treba da radi. Crkva ima i patrijarha, ima Sveti sinod, ima arhijereski sabor. Dakle, oni ne posmatraju to tako površinski, ne kažem da vi posmatrate, nemojte površinu shvatiti. Ne, ja vas pitam, ja Ne, naravno, vi me pitate kao novinar. Ali ja vam pričam povodom ovih napada, vidim da su i meni na mom profilu Facebooku napadaju crkvu. Znate, stalno to pokušavam da objasnim, da je patrijarh u ključnom momentu stao uz narod. On je prvi patrijarh u Evropi koji je jasno i javno ispovedio i nedvosmisleno ispovedio svoju veru, svetosavsku veru i ispovedio svoj stav prema ovoj sodomiji. Znači on je prvi patrijarh u Evropi i jedini koji je to uradio. Dakle, i suprotstavio se na taj način, jasno se suprotstavio režimu Aleksandra Vučića. S druge strane, na promociji mladih oficira nije bilo predstavnika Srpske crkve. Dakle, bio je Hočevar, bio je onaj musliman, ja sam trebala Hočevara usput, pošto ga poznajem od pre, pitala sam ga šta ćemo da radimo s ovim sodomitima, a on mi kaže molite se Bogu. Ja kažem, pa dobro, gde ste vi da dozovete vaše vernike? A on kaže, znaš sestro, kao, pa, trebali smo zajedno da se oglasimo sa Srpskom crkvom. Ja kažem, pa dobro, narod je zvao i vas, i katolike, i pravoslavce, niste se odazvali. Pa trebalo je to zajedno, pa ja kažem, nema veze da li Srpska crkva se oglasila, gdje ste vi? On kaže, sve smo juri na promociju. I ono. Nijedna druga konfesija se nije zvanično oglasila, samo se patrijarh srpski oglasio. Nigde imate druge pravoslavne zemlje, nisu se patrijarci oglašavali tako javno imamo i situaciju kada je patrijarh, da li beše Gruzije ili gdje je bilo, kad je patrijarh stao ispred naroda, ispred te parade i tako je to razbijeno. Znači, pa dobro, to je sad malo to je geopolitička situacija, znate, patrijarh Gruzije može da stane pred svoj narod, jer patrijarh Gruzije ima sasvim izvesnu podršku ruskog patrijarha i Rusije cele. Znači, cele Gruzije ima podršku. Nije najvažnija podrška koju patrijarh ima, to je da je ima od Boga. Ja nekako, nego podrška države ili vlasti, jer da se mi ne lažemo vlasti, prolazna Bog je večan. Tako bi trebalo. Jeste, ali patrijarh se trudi da sačuva jedinstvo, da sačuva jedinstvo naroda, mislim, to je njegovo ono za što se on bori, ali kažem opet... Da narod nije jedinstven u tome, da nije jedinstven u tome da se očuva vera i da se očuva porodice. Valjda je to izdeklamo, ja sam tako razumio, on je njegov govor, da bi to trebalo da je imati cilj. On je uradio sve što do njega. On je uradio... Smatite da nije trebao 17. stane ispred svog naroda i kako se zove da kaže jednostavno idemo sada recimo da oslobodimo hram. Jer je meni bilo to stravično, kao što je bilo i 2010. kad su hramovi bili zatvoreni više puta. Mislim da je trebao da sledi svetli primjer patrijarha Varnave. Imali smo sada 75 godina od krvi Litija. Pošto pominjete krve Litije, je se sjećate kada je bio taj konkordat čuveni, je se sjećate šta se tada desilo? Kako je preko nastupila? Doveli su policajce iz Slovenije, Hrvatske, da bi mogli da tuku narod ovde. Sjećate kako je organizovana Litije krvo?
Kako organizujem? Pa krva litija, znači to je krva, takozvana krva litija, dakle Patrija Farnava je nije bio na toj litiji. Patrija Farnava je bio, znači crkva isto tada nije, eto i tada nije smjela da, nije smjela, nego nije htjela da ide tako direktno, nego je Vladika Nikole poveo tu litiju, a poveo je, i to nije bio razlog litije protiv konkordata, nego je razlog litije bio za ozdravljenje Patrijarha Varnave koji je tada bio bolestan. Oni su tako to formulisali tu litiju, ako se sjećate. Znači oni su formulisali litiju za ozdravljenje, nisu pominjali konkordat. Dakle, crkva je jedan živi organizam, znači to, ona ima potpuno, ne gleda samo iz jedne perspektive, prosto posmatra to iz više perspektiva i opet kažem, mislim da bi bilo mnogo gordo da ja kažem... Ja pitam vas za vaše mišljenje, ko što ja otprilike izražavam svoje mišljenje da je po meni patrijarh... ja ne slažem se da je bio epohalan govor 11. šta više, ali ono što je mogao da uradi i trebao da uradi nakon tih litija, znači tih stotine hiljada ljudi što je izašlo, ga je upravo zadužilo time da on stane ispred njih i da kaže braćo, idemo da na službu recimo u hram Svetog Marka. Toliko, ništa više, opet je moglo da se nekako izvede. Samo pitam vas čisto vaše mišljenje, naravno niko od nas ne može da komanduje crkvi, to je samo ono te priče. Nego prosto... Patrijarh je bio u hramu Svetog Save na večernjoj službi, tamo je bilo stotinjak ljudi u hramu Svetog Save, jer kaže vam gdje on mogu da stane. Ako ste vi imali po gradu, koliko ja znam, koliko sam do danas kupila informacije, na 30 mjesta su bili kordoni policije. Jedan od njih je bio i kod hrama Svetog Save. Gdje on mogao da stane? Kažite mi, kakvi su planovi za dalje? Planovi su da se nastavi sa litijama, mislim, kažem, ovo je sad načeto i Aleksandar Vučić je i ceo taj korumpiran i prodat i rasprodat i vrh države Srbije je apsolutno svestan da su oni itekako izgubili poverenje, jer mnoštvo njihovih glasača je shvatilo da ono što oni obećavaju, što su obećavali kada su dolazili na vlast i što obećavaju u svakim novim izbornim procesima, nema apsolutno veze sa onim što oni rade i onim što, jer njihova dela pokazuju da oni apsolutno nemaju nikakav suverenitet i bilo šta drugo, i mislim da su dobro prodrmani i mislim da ih najviše plaše te masovne i veličanstvene litije. To je ono što je njih šokiralo. To je šokiralo sve bezbednosne službe u Srbiji. Oni nisu očekivali na prvoj litiji 2000 ljudi. Oni su bili u šoku. Na drugoj ih je bilo više, na trećoj pa najviše. Tako da mislim da treba nastaviti sa litnijama, mi ćemo se uskoro organizovati, ja sam to i najavila, ne samo ja, nego i dr. Borislav i ovi naši drugi saborci, sestra Aleksandar Gvez Milojković, Aleksandar, Ivica Božić, dakle svi su oni porodični sabor, sva ta udruženja, da kažem manje više, koja su učestvovali u ovim prvim litijama, su saglasni oko toga da sa litijama treba nastaviti, tako da to je naredni plan. Imamo evo sad i tribinu, iskoristim priliku da najavim u manastiru Kuveždin, bratstvo na čelu sa Idumanom je pozvalo naše udruženje lekara i roditelja da održe tribinu, vi znate da je naša tribina slobode i zdravlja, tako da će profesorka Valentina Asić-Asanijević i naš advokat Ivo Strujić nastupati na toj tribini, gde će između ostalog biti jedna od tema biti i ovo što se sada dešavalo i ono što treba u budućnosti da radimo. Tako da ćemo mi nastaviti sa našim tribinama da razgovaramo, kažem vam, nije samo tema ova, ima tu mnogih drugih tema koje se nameću svakodnevno od tog ponovnog prisile na vakcinaciju do uvođenja sad ovih nenormalnih promocija vakcina protiv HPV virusa. Kao što vidite, ministar Ružić je dobio pohvalu od Batuta zato što je dozvolio promociju tog imunizacijenog sredstva u školama deci od 9 godina pa nadalje. To je jedan ozbiljan problem. Naši lekari tvrde da vakcina protiv HPV virusa, odnosno to imunizacijeno sredstvo, apsolutno nije prihvatljivo da se daje deci, da nema potrebe da im se daje i da ono ne štiti od HPV-a zato što u sebi se drži samo 9 ili 10 tih nekih virusa, a ima ih 50 i, ne znam, 50 i nešto koji mogu dovesti do karcinoma.
tako da, kažem, oni pokušavaju sa svih strana raznorazne napade na zdravlje i na ono što je suštinski i najvažnije, na našu decu i na narod, sa te zdravstvene strane, bezbedorosne, tako da mislim da ova borba treba imati strpljenja, da će trajati, ali da mi moramo biti sabrani, moramo biti jaki, moramo nastaviti sa svim tim aktivnostima koje smo imali. Evo, to je naš vid borbe, su te tribine i razgovor sa narodom, jer kao što vidite, mediji su definitivno, osim vas koji radite na ovakav način preko YouTube-a i ostalo, svi mainstream mediji su na neki način blokirani, zamračeni. I ovo što imate neke emisije gde se dozvoljava našim lekarima da gostuju, to su uglavnom manje gledane emisije, oni udarni termini na tom Happy-u, vidite da nema tih udarnih termina, nema, znači to su uglavnom neke emisije manje gledane, i neke teme, recimo oni pozivaju sad lekara, pričaju o nekim temama koje nisu od gorućeg značaja i koje ne interesuju toliko narod, mislim, prosto to su kao čisto, eto, da vam daju malo da deluje, da tu postoji neki oblik demokratije, ali to apsolutno nema veze sa nekim suštinskim promenama na tim medijima, tako da oni su glavni saveznici u svim ovim bitkama koje vojujemo, od te pandemije koju smo imali pa danas do ovih promocija LGBT-a, znači bez tih medija i načina na koji oni na totalno neetički, kršeći sve žive kodekse novinarstva, dakle, tako nastupaju, eto, to je sramota i za njihovu profesiju, prosto ne postoji to objektivno novinarstvo, i to konstatuju čak i ove evropske, ove zemlje koje se bave time, i oni konstatuju da je u Srbiji to apsolutno, apsolutno, kako bih rekla, nedemokratsko vođenje medija. Kažete mi, ovo sve što ste nabrali nekako, kako da kažem, da li nekako mi govori da bi to možda moglo da preraste u recimo neku partiju ili neki pokret koji bi išao na neke izbore? Da li ste razmišljali u tom pravcu? Ne, nismo razmišljali, upravo želimo da sačuvamo ovu priču, da ne bude ispolitizowana politika, naravno, sastavni deo života, ali držimo to na nekom nivou, da kažem, jer zaista u pitanju građanske inicijative nije imala nikakve veze ni sa kakvom političkom strankom, tako da prosto na tom nivou i treba se nastaviti, a svakako će se, svakako znači, i nema neke promene suštinske dok se političari ne promene ove zemlje. Političari se ove zemlje smenjuju jedni sa drugima posljednjih 70 godina, dakle, ali nismo razmišljali o tom prelasku u nikakav politički pokret, jednostavno je ovo bunt naroda i tako će da u narednom periodu da funkcioniše na taj način. Kažem, ne smatram da je politika nešto što je nepoželjno, ali s druge strane ovo je zaista narodni pokret.